Lepo je to, Maro, ali kad bi te izmasirala moja baba koja je toliko drhte ruke da su hteli da je zaposle na lupanju betona, uživala bi ko Đan iz familije. Mnogi imamo neke svoje talente, neki lupamo ovako kao nas dvojica, a Voja to radi ovako. To se zove svetlo na kraju tunela. E, kad bi železničari znali da ih ovo čeka na kraju tunela, imali bismo odavno brze pruge Srbije. Ali nismo jedini koji smo oduševljeni. Ovoliko se nije oduševio još od vremena kad su izmišljene tange. Eto kako čoveku malo treba da bude srećan, samo par končića. Joj, vidi je Bona kako se obukla i posle se čudimo što ima sve više saobraćenih udesa. Ako ovako nastavi prelazimo automehaničare, to je pravi posao. E, Davide, gde bi nas poslao na odmor? Aha, u tri pi... mislim, piči se daleko, kapiram. Joj, kako jeca s ovim kikicama izgleda lepo i nevino. A dole izgleda nevino ko Srbin u Hagu, je? Koga te podsjeća Jelena s ovim kikicama i ovolikim naočarima? Ja, ona pipi dugu čarapu na prekvalifikaciji za varioca. E, ljudi, kad će da izmisli vakcinu protiv lutajuće kamere da živimo ko ljudi? Korono, sveti, oprošti. Ja sam jela Karleuša, volim što sam šalteruša. Ništa živo ne naplatim, al sa guzu stalno mlatim. E, Boske, i kakvi smo večeras, jel kidamo ono, a? Ma prvi ste kidate, bula, neko pravo, a naročito ako računamo naše živce. Ja, Jelena, što ti lepe te kikice, izgledaš bar 30 godina mlađe. Ja, hvala, ali ne traži mi mesto u vrtiću, jer dok ga nađeš, bit ću već za penziju. Viki, majku mu, kud ide ovaj svet, nema više nade. Ima bre, kažu da je bili na Sanremu. Svemirski dostavljač pizza, 5 slova, pa himen, svemirski rasturač pizza, 6 slova, XXXmen. Korona žurke plaču za tobom, e. E, dobar je nego je ružan, jel? Daj, nemoj tako, jel? Pa vidiš da ima ružu na majici.